A moderne tehnologije osvojile su svet i gotovo je nezamisliva kuća bez kompjutera i interneta. Međutim, i srpski seljaci sve više se oslanjaju na ova dostignuća civilizacije, tako da i u srpska sela stigla tehnološka revolucija. Danas vesti putuju munjevitom brzinom, pa čak i na onim prostorima gde su do skora prenošene dozivanjem sa brda na brdo ili javi mi po kumu. Odavno nije novost da je u selo stigao bioskop, već nešto sasvim drugo, kompjuter. Evo neki dan deda došao, priča priču. Prodao sam jedno tele, dajte mi laptop za unuka. Mi šta ćemo, ajde, deda biraj, unuk srećan, deda isto. Međutim, kompjuter je u selu napravio revoluciju, a mišljenja su jako podeljena. Ja kad sam bio mlađi, pa i sad i kad sam stariji, ja devojke jurim po vašarima, pošto idem na vašare. A oni sade to drane na Facebooku, na kompjuter, nema leba od toga, prijatelju moj. Ali Mića Mraka odmah je demantovao prvi komšija. Našao sam kera lovačko, kupio samo tako i za jeftine pare. Našao sam kola, isto kupio sam i za jeftine pare. I našao sam puno koje kakvih stvari. Ima ljudi iz sela koji prodaju kajmak i sir preko interneta. A na livadi odavno je utihnula čobanska pesma jer je vreme donelo nešto sasvim novo. Andrija i Jovan odrastaju u selu čuvajući ovce, ali njihove igre nisu više žmurka, već surfovanje uz pomoć moderne tehnologije. Tu su ovce pasu one dok mi smo ovde malo na Facebooku i tako. Četujemo sa drugaricama. Krađa voća iz komšijskog vinograda zamenila je krađom nevidljivog signala pomoću kojeg se ulazi u čudesni svet. Imaju tu neki komšiluka internet, pa mi malo to krademo sa livade, ne može to se uvati. Ali pošteno da se zna, a posle da bude, nije stigao mi veliki račun. Možda ovi momci nikad ne zaigraju moravac, ali odgovor na jedno pitanje zasigurno znaju, na čem nebo stoji.